Koja je najbolja dijeta? Ovo pitanje postavila je jedna devojka na društvenim mrežama. Kreten dijeta, što se više zaljubite u što veće kretena, to je dijeta uspešnija. Ovo je odgovor koji je prihvatio ogroman broj ljudi. Zato mi danas objašnjavamo šta je kreten dijeta, zašto neki ljudi gladuju, a drugi se prejedaju kada imaju emocionalne probleme, od čega to zavisi. A moji gosti su Vojislav Ilić, autor bestsellera o ljubavnim problemima, Nebojša Savić, porodični psihoterapeut i Nađa Radonjić, nutricionistkinja, koja će nam objasniti šta da jedemo na dnevnoj bazi, a da se pritom ne ugojimo. Mi pitamo i vas, poštovani gledalci, da li nekontrolisano jedete kada imate ljubavne probleme? Odgovore pošaljite nam brojeve telefona koje vidite na ekranu. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Pa hoćete li vi, gospodine Iliću, na početku da nam objasnite šta je to kreten dijeta? Pre svega, veliki pozdrav vama i vašim gledalcima. Pa kreten dijeta je univerzalna dijeta. Dakle, kako ona funkcioniše? Pa prvo treba da pronađemo prvo da se zaljubim jednog kretena, dakle, ali neobičnog, ove što kažemo redovne. Ne, ove, redovni se ne računaju. Nego je potreban kreten kapitalac. Pa kako da razlikujemo običnog od neobičnog kretena? Kreten kapitalac, to je taj prvi, kažem, najveći kreten kapitalac je obično dobar manipulator i on nema mane. Dakle, savršen fizički, savršen psihički, on je tu uvek za vas i prosto svaka bi žena odlepila za takvim muškarcima jer eto, uvijek je tu, pruža pažnju, pruža emocije. No, međutim, on je zaista kreten i to vreme pokaže. Dakle, prođemo tako kapitalca, zaljubimo se, ali što više. Dakle, ne možemo samo da nam se sviđa, nego baš da odlepimo, da mu damo potpuno sebe. E, kad mu damo potpuno sebe, onda on naravno što uradi izmanipuliše, ode, prevari, povredi nas i dijeta bude zaista uspešna. Kilogrami preko noći odlaze. Prosto nema uspešne dijete, sigurno. Aha, ali ova dijeta je delotvorna samo za žene, ili tako? Ne, samo ne, za žene važi ili mogu i muškarci? Ne, kažem univerzalno i za muškarci. Aha. Pa i žene isto znaju da budu kapitalci kreteni, tako da preporučuju bi naravno i muškarcima i ženama. Znači, ima ih kod oba pola, što bi se rekao. Tako je, naravno. Dobro. Koliko nam vremena treba da sa ovom dijetom smršamo? Vi ste rekli preko noći, ali ne verujem da je baš to moguće. Preko noći kreće. Dakle, naravno se zavisi koliko smo se zaljubili tog kretena. Aha. Dakle, koliko ga volimo, naravno koliko su nam jaki bile emocije, toliko će ta dijeta biti uspešna. E sad, zavisi naravno od tipa ličnosti, kako neko od nas reaguje na koje emocije. Dakle, prosto nekome treba noć, nekom nedelja, dve, tri meseca, ali bitno je krenuti. Dakle, bitno je krenuti taj projekat naći kretena i onda ćemo doći do željenja. Evo, gospodine Savić, da odmah uključimo i vas u razgovor. Iako ovako deluje poprilično šaljivo i smešno, ima istine u ovome o čemu gospodin Ilić govori? Naravno, već postoje velika psihološka istraživanja koja pokazuju povezanost emocija i ishrane. Tako da čovjek je jedno vrlo kompleksno biće i kada govorimo o ovim stvarima moramo da razlikujemo to emotivno prejedanje, o kome ćemo, verujem, više pričati, i fiziološku konzumaciju hrane koja nam je potrebna radi zdravog funkcionisanja našeg organizma. Da, kad ste pomenuli prejedanje, šta to znači? Da može da se desi da u slučaju ove dijete mi ne dobijemo željeni rezultat ako, na primjer, ne krenemo uopšte da, ako ne prestanemo da jedemo, nego uradimo suprotno, počnemo da jedemo više nego inače. To zavisi od emocija koje nam se javljaju. Na primjer, zašto se okrećemo hrani kada imamo neke teške emocije? Smatramo da nam je nešto uskraćeno, tražimo neke bolje te emocije, neko zadovoljstvo. Tako da onda ne volimo stres, ne volimo bol, ne volimo patnju i tražimo onda te neke lepše emocije u tanjiru. E sad, naravno, različito ljudi reaguju u ovim, da kažem, ljubavnim problemima, uglavnom ili u depresiji. Obično ljudi kažu ljudi izgube apetit ili nemaju želju za hranom i tako dalje. Međutim, depresija ima i drugo lice, a to je pojačana ishrana, odnosno nekontrolisana ishrana, pogotovo za šećerima, brzom hranom, znači nekom hranom koja nam donosi odmah neku energiju, neku promenu, ali na duže staze nije nama korisna. Nađa, šta mi možemo da jedemo, a da se ne ugojimo u slučaju da zbog nekog, da kažem, emotivnog stanja imamo potrebu da jedemo više? Pa, nažalost, ne postoji ni jedna hrana koju možemo tako nekontrolisano koristiti, a da na nas nema nikakav negativan uticaj. I sama ta ideja da zapravo emotivno doživljavamo hranu i ta fiziološka povezanost hrane i tela koje uključuje emociju, negdje gde mi opisujemo tu hranu kao nešto što nam izaziva neku jaču emociju, ne može biti zdravo. I nažalost, ne postoji ni jedna džoker hrana koju biste vi nekontrolisano mogli jesti, pa sad ste na sigurnoj strani i možete biti potpuno opušteni i neke enormne količine
te određene vrste hrane uneti, pa da biste bili sigurni. Ali zar nije ovo džoker hrana, ovo što si nam donela? Ovo je definitivno bolja opcija takve hrane, ali vrlo brzo biste i sa ovom hranom mogli doći do tog nekog zastrašujućeg broja kalorija koji bih vas isto tako mogao staviti u jednak problem. Ako se javi ta potreba za nekontrolisanim jedenjem, vrlo često, kao što smo i pomenuli, posežemo za tim nekim namirnicama koje kod nas izazivaju neku pozitivnu emociju. Čokoladu često povezujemo sa tom srećom i ona jeste. Da, često smo gledali, naročito u romantičnim filmovima, one situacije kada devojka raskine s momkom. Sladoled, čokolada. Čuveni keksi, sladoled, kombinacija, ne znam ko je preboleo nekog takvog, kako smo se na početku našalili, jel da, ovaj momka, bez takvih nekih kombinacija i kila možda takvog užitka. Ali, nažalost, kažem, vrlo mi je važno da takvu poruku i pošaljem, da znate da ne postoji takva džoker hrana. Možete jesti neku niskokaloričnu hranu koja će, ajde kažemo, biti malo manje opasna, ali volela bi da akt kao takav gde se vi prejedate zbog neke emotivne situacije definitivno nazovemo pogrešnim i da bismo trebali tražiti problem i rešenje u tome, a ne nalaziti neku opciju koja bi bila manje opasna. Svaka opcija je u tom slučaju opasna. Rekla sam jedan do duše poprilično šokantan podatak, a to je da žena u trenutku stresa, u trenutku raskida, može za jedan obrok da pojede onoliko koliko bi inače pojela za 5 dana. I ja sam ne mogu da shvatim. Ja sam pitala da li je to žena ili je nakon onda. Našalili smo se, ali definitivno takvi podaci postoje. Znači, u tim momentima kad se prejedamo, možemo doći i do tako nekih, kažem, enormnih unosa hrane gde unesemo između 5 i 15.000 kalorija, što je ekvivalentno 5 dana, ne 5 obroka, nego 5 dana jedne uravnotežene ishrane. I tu smo nekako možda i nepravedno optužili žene. Nije to samo problem kod žena. Po nekim istraživanjima kažu da muškarci češće posežu za alkoholom ili nekim drugim narkoticima, dok se žene možda lakše odaju toj hrani. Ali definitivno i jedan i drugi mehanizam te neke opojidnog dejstva, neke vrste emocije koja ne bi trebalo da dolazi iz tog tanjura koji smo pomenuli. I ta hrana lepo je kad uživamo u nečemu, ali ne bi trebala da bude na prvom mestu izvor naše emocije. Ona prvo treba da nam obezbedi fiziološku našu potrebu, da obezbedi kvalitetnu energiju i ako ulazimo u ideju šta ćemo danas jesti zato što smo gladni na nešto, to je već u samom startu pogrešno. Jasno. Gospodine Iliću, šta su vam rekle žene kada ste objavili bestseller Ženo, saberi se? I kako ste uopšte odabrali taj naslov, naziv, da kažem, romana? Pa inače, mene na Instagramu prati 80% žena. Zato sam se odlučio da pišem, kažem, ciljna grupa da im budu žene. Uglavnom, svakako je pročitala i pohvalila knjigu, zato što to je knjiga napisana, kažem, i za mlađe uzraste. Dakle, tineđeri čitaju, naravno i ljudi koji su zreli u zrelim godinama, jer jednostavno ljubav ne pravi razlike u godinama, da li imali 15, 20 ili mnogo više godina. Prosto čovjek kad se zaljubi, obično bude slep i vrlo lako upadne u iluziju. E, baš zbog tih ljudi koji su tim raznim iluzijama, ljudi koji vode borbe sa manipulatorima, mada mnogi ne znaju da su sa njima, ja sam napisao knjigu Ženo, saberi se, dakle, prosto da pomognem svi tim ženama se saberu, da restuju svoje emocije, da dođu sebi, a samim tim pomažem i nekim normalnim muškarcima koji će konačno dobiti šansu oko njih, a ne samo ovi kapitalci i ostali ste grupi. Pa kako da se žene zaštite? Kako na vreme da prepoznaju? Kako i muškarci na vreme da prepoznaju manipulatora? Prosto prevencija za sve u životu je potrebna. Dakle, ja sam detaljno pisao kako se manipulator... Prevencija ili dijeta? Treće nema. Nema treće. Ili ćemo na dijetu, ili ćemo da naučimo kako da prepoznamo manipulatore. Jer ono što sam objašnjavao, dakle, niko nije savršen na prvu loptu i ne treba ljude se zaleću. Dakle, svi ti savršeni obično imaju mnogo nesavršenstva iza sebe. Dakle, polako, bez zaletanja, upoznati neku osobu i prosto vidjet ćete vremenom da li je ta osoba zaista za vas ili nije. A ne na mrvice pažnje koje danas muškarci daju ženama da se one zaleću, da grabe te mrvice i onda kasno dođu do dijete koje... jako loše. Znači, ženo, saberi se da se muškarci oduzmu. Muškarci se oduzmu. Da li se dešavalo da vas pozove neka žena i da kaže ova dijeta nije dobra, ja ništa nisam smršala, ugojila sam se, sve sam uradila kako treba, našla sam kretena, ostavila sam ga, a opet sam se ugojila. Je li bilo takve slučaje? Naravno, ali onda kažem, pa pokušaj ženo i dalje, dakle, nađiš novo kretena, nekog veće se, nemoj stajati svakog prvog, ima ih još na svakom ćošku, tako da. Ja bih želao samo da kažem vezano za dijetu koju smo pomenuli sa psihološkog ugla zašto dijete ne uspevaju. Dijete, kako su... To ćete vi isto... Ili imaju efekt, također se moramo... Upravo to želim da kažem, to će Nađa, verujem, isto dodati nešto na tu temu. Dijete su uglavnom namenjene ljudima koji svesno mogu da kontrolišu neke svoje nagone za hranu. Pa samo da kažem, uglavnom, sad crno-belo govorim, ovo smeš da jedeš, ovo ne smeš, ovo pravi pauzu i tako dalje. I sad, ljudi koji nemaju emotivnih problema,
problema, odnosno uvek mi hranom zatrpavamo neke emocije, neke praznine u sebi, koristimo hranu ili se krijemo iza nekih stvari. E sad, ljudi koji mogu to da kontrolišu, oni imaju uspešno, oni prođu uspešno tu dijetu, ali to je vrlo mali broj ljudi. Obično, ljudi naprave neki uspeh i onda smrša nekoliko kilograma, 10 kila, ali vrlo brzo se nema te borbe na tom emotivnom polju po pitanju emocija i onda se te kilaže vrate nazad. Tako da uspešna dijeta jeste borba sa hranom, apetitom, na tom fiziološkom polju, a isto tako i na tom psihološkom polju treba obratiti pažnju. I onda kad se te dve stvari iskombinuju, onda dijeta postane prava i uspešna. Hvala vam. Ako se ja smijem nadovezati, ovo je jedna sjajna stvar i gde mislim, ako bismo koristili istu tu metaforu tog lošeg momka sa početka, ja mislim da ova vaša knjiga sigurno zaslužuje jedan nastavak i mene baš zazima ako smijemo upotrebiti, kažem, taj isti izraz kako smo u početku rekli, ta kreten dijeta. Ja sam sigurna da je mnogo opasan nastavak posle toga kad ste tako opasno smršali. Kako se onda izlečiti od tog nekog, da ga opet nazovemo tim jednim ružnim imenom, kako onda izgleda taj nastavak i kako se žena vrlo lako ponovo vrati možda u još neko, nažalost, lošije stanje. Ovo je jedan moment, onako... Prelomna tačka ovo. Prelomna tačka i definitivno nedostaje nastavak ovoga. Pa nastavak, vidite, nastavak je ljubav. Dakle, prvo da im iluziju sklonimo sa strane, pa ćemo napisati nastavak u ljubavi. Dakle, šta jeste prava ljubav i kako je prepoznati. Dakle, kako konačno doći do tog nekog, kažemo, pravog muškarca ili prave žene. Tako da ima nastavka, ali... I ta vaša ljubav sigurno sam da uključuje uravnoteženu ishranu. Ja bi učestvovala ako me dozvolite u tom delu knjige. Može, jako bi rada učestvovala u tom. Ja često kažem mojim klijentima, apropo ovoga što ste rekli, ljubav, kad se čovjek zaljubi, malo nema realno sagledavanje, mi kažemo ljubav je slepa, ali brak otvara oči. Na kraju, posle emocionalnog prejedanja neminovno se javlja osjećaj krivice. Je li taj osjećaj krivice nešto što je dobro ili nešto loše? Da li nas on na neki način tera da se osvestimo pa da ne ponovimo to prejedanje ili ga mi zanemarimo vreme? Pa evo ovako, moramo da razumemo da je to deo jednog začaranog kruga. Desi se nešto loše, emotivni raskid, gubitak posla, na bilo kom planu, ne samo na planu emocijama. Emocije mi tražimo utehu u hrani. I onda posle izvesnog vremena, već kad se natovarimo, da upotrebim taj izraz onako pošteno, savest proradi i osjećamo krivicu. Čak i ljudi onda nazivaju sebe svakakim imenima koje nisu možda za televiziju sada. A je li to pomogne ili ne? Uglavnom ne. Uglavnom ne, jer to je jedan začarani krug. Zašto? Zato što ako se bavimo samo simptomima, nikad nećemo rešiti problem. Moramo da imamo šta je koren problema. A isto bi se nadovezao, koren problema nije samo hrana. Zašto mi u trenucima emotivne rastrojenosti, teškoća, stresa, pritisaka posežemo za hranom? Pravi odgovor, pravo pitanje nije koja hrana je dobra, koju možemo da jedemo niskokalorično, da se ne ugojimo, već je pravi odgovor, ajde da se suočimo sa tim emocijama na jedan zdrav način koje potiskujemo i koje su nam teške i možda trenutno nemamo ni psihički kapacitet da se bavimo na zdrav način sa njima. I onda ih potiskujemo i nalazimo utehu, tražimo neke pozitivne emocije iz tanjira. Kao što smo čuli, to tanjir ima neku drugu svrhu, a ne da dovede naš emotivni život u neku ravnotežu. Jasno. Nađa, koliko emotivni život, po tvom mišljenju, uopšte igra ulogu kada su dijete u pitanju? Kada se ljudi s tobom konsultuju, kada kažu da žele da smršaju, da li se ti interesuješ za njihovo emotivno stanje u smislu partnerskih odnosa ili nečega slično? Apsolutno, ali samo na nivou neke informisanosti. Definitivno nutricionista nije neko s kim ćete o tome detaljnije pričati i tu su psiholozi, psihijatri koji bi tim delom trebali da vam vode, da vam pomognu u tom smjeru drugačije. Ali ja bih zaista odgovorno tvrdim da više od 80% ljudi koji se javlja za pomoć zaista ima neku drugu vrstu problema i koja ih je dovela u situaciju da imaju prekomernu telesnu težinu. Ako imate težinu koja je recimo 50-60 kg više od onoga što je za vas optimalno, negde je postojao neki okidač koji vas je tu doveo i vrlo je važno da znate baš ovakve situacije, kakve smo, se kažem, šaljivo na početku na njih osvrnuli, dovedu u situaciju da vi ne možete samostalno izaći iz tog problema. I tako jedno prejedanje, kako sam pomenula, od tih 5.000-15.000 kalorija. Zamislite sebe kad znate da u sebi imate tu kalorijsku vrednost koja neće biti iskorištena na neki, kakva bi to aktivnost bila koja bih od vas potrošila 15.000 kalorija. I samim tim upadate u različite ideje koje dovode do problema kao što su anoreksija, bulimija. To su sve ozbiljne dijagnoze koje mogu imati i fatalan ishod. I jako
jako je važno da govorimo o tome javno, da kada god se nađete u takvoj vrsti problema, da se obratite za pomoć. Da li će to biti stručno lice, ali opet da pronađete neku vrstu podrške, za početak prijateljicu, majku, oca, kome god imate tu vrstu poverenja, recite, jer nije to i vama što se jedino desilo. Najgora je stvar ako iz takve jedne, da kažemo, faze u kojoj ste se prejeli, sutradan, obično svako ima ideju, sutra neću ništa jesti ili narednih 5 dana neću ništa jesti. Da li je to realno? Da li ćete zaista to i uspeti? Onda se desi da 2 dana možda stvarno ništa ne pojedete, pa onda onaj treći se prejedete još više nego što ste se prvog dana najeli. I ulazite u jedan ozbiljno začarani krug iz koga je jako teško izaći. A priznati tu vrstu zavisnosti i priznati da ste negde slabi je sigurno prvi i najteži korak koji bih voljela da na ovaj način ohrabrimo mlade devojke, ako smo se osrvili na žene, da smo mi tu negde slabije, jel? Jel sigurno ima i muškaraca koji se na ovaj način bore sa tim problemom, da se zaista obrate za pomoć. Jel ta jedna naizgled banalna stvar koja je iz eto jedne tinejdžerske ljubavi loše, jel? Ili bilo kakve druge emocije, može vas dovesti u stanje gde ćete ozbiljno narušiti svoje zdravstveno stanje. Kažem, svi ovi problemi vode u niz kardiovaskularnih problema, dijabetes možete na taj način, insulinsku rezistenciju, puno nekih stvari sebi doneti na jedan početku vrlo bezazlen način. Prava transformacija, kada govorimo o dijeti, mora prvo da dođe iznutra. Ako se čovjek iznutra ne promeni, mi to zovemo u nekoj šali, ali to jeste kao neki naš sleng, ljudi koji trebaju dijetu, oni imaju debele misli. Da, moraju da donesu odluku. Znači, moraju da donesu odluku i moraju da promene odnos prema hrani. Tako da ima tu puno stvari. A ko jede, ko gladuje kada je u rastrojstvu? Hoćete li vi, gospodin Ilić, nam kažete? A ko jede, ko gladuje? Iz vašeg ugla, kako to izgleda? Naravno, sve zavisi od tipa osobe, znači kakav je njen karakter. Ali ja mislim da muškarci više jedu. Dakle, da idu ka tome da se ugoje i da, naravno, kasnije treninzi i ostalo. Dok žene, kažem, u većini slučajeva ili mršavljenje ili, naravno, s to krate kosu, meni je totalno fizički izgled. Je li to dobro? Pa nije dobro. Ne treba zbog bilo koga bilo šta da radim. Dakle, sve što radimo, radimo zbog sebe. A oni u većini slučajeva to zbog tog nekog bivšeg skraćuju kosu da bi kao sad postala, ne znam, bolja verzija sebe, da vidiš šta si izgubio. Dakle, nije poenta šta on izgubio, nemoj ti da izgubiš sebe, da izgubiš svoje kilograme, svoj neki izgled koji imaš, svoje emocije. Dakle, ti budi ti, a ti pusti kretena da ide svojim putem i bit će sve okej. Znači, to je poruka. Tako je. Dobro. Da li se češće jede tokom noći ili tokom dana? Na osnovu vašeg iskustva, gospodine Saviću, a također i ti, Nađa, možete da... Pa, zavisi od ličnosti, zavisi od dnevne rutine i tempa. I šta je opasnije, to ćemo? Pa, i jedno i drugo je opasno, ali ako ćemo da gledamo sada sa te fiziološke strane, nutricionista kaže da ne treba jesti 2 sata pred spavanje i tako dalje, tokom noći metabolizam je sporiji i tako dalje. Tako da, ako baš mora da se prejedete, prejedete se preko dana, nemojte noću, jer to je već ozbiljan znak da nešto nije u redu, nedostatak sna i potreba za uzimanjem endovne hrane tokom noći. Kao što ste rekli, potražite psihološku podršku od partnera, od kolege, od profesionalnu. Drugim rečima, brinimo o sebi. Nažalost, na ovim prostorima mi brinemo o zdravlju tek kad je ono ozbiljno narušeno i treba zaista puno razgovarati o tome i sa strane nutricionista, psihologa i raznih ovih uglova, da brinemo o sebi i o svom zdravlju. Izvoli, Nađa, evo sad mi... Piše mi samo koleginica Nađa hoće da vodi emisiju sa tobom, pa sad ne znam da li i misli na koleginicu moju, voditeljku vremenske prognoze, možda ima neko pitanje. Ako ima, molim je da nam se pridruži Nađa, Tamara Njuna, da ti postoji nešto. Vrlo rado, vrlo rado. A kažem, ono što bih ja volela da pošaljemo kao poruku, da znate da je promjena moguća, da se ne predajete i da ta vrsta problema koliko god čini se kompleksna i koliko god mislite da ste vi samo ugroženi, da je možda ovo što pričamo ni blizu onoga što se vama zaista dešava, da nije tako. Kažem, televizija jeste negdje da ćemo poslati jednu opštu poruku, ali svako od nas ili svaka osoba koja prolazi kroz tu vrstu problema ima neki problem iz svog ugla i zaista je važno da zna da je izlečenje moguće, da bez obzira šta vas je dovelo do tog problema, da postoje apsolutno ljudi koji su pronašli svoje rešenje i koji su, ako govorimo sada o vezi emotivnoj i ishrani, pronašli način kako će se uravnoteženo hraniti. To ne znači da nećete uživati u namirnicama koje volite i u čokoladi, i u tom keksu i sladoledu, samo on neće imati takvu funkciju. On će vas zadovoljiti sa neke druge aspekta, jel što mu je to i bila na početku ideja. Da, ali šta možemo da jedemo, Nađa? Hajde da damo savjet našim gledalocima. Šta je to što mi možemo preko dana da jedemo kao grickalicu umjesto nekih, da kažem, kupovnih grickalica? Evo ovdje, kažem, ima interesantnih, nadam se, ideja.
uvek, recimo, ako govorimo o toj potrebi za slatkim, birajte uvek kompleksne ugljene hidrate, znači da ima dosta vlakana, da ta vrsta sitosti dođe ipak malo brže, koliko god, kažem, nemamo taj jasan i zdrav odnos kad smo se najeli. Ali, ajde da probamo, recimo, uzmite crnu čokoladu, nemojte mlečnu čokoladu, verujem da ćete sa njom dostići neku bržu sitost. Isto tako, trudite se da... Mlečna čokolada je bolje od crne. Crna čokolada je bolje od mlečne. Isto trudite se, recimo, da taj gluten... Ja čujem šta želim. Nažalost, sad govori drugačiji. Pokušajte da izbacite taj gluten. Recimo, gluten ima to opojidno dejstvo kad se najedete testa. Ono vas dodatno umrtvi, uspava i javlja se kao neki vid skrivene depresije posle enormne količine glutena, iako niste na njega. Nađa, nemamo još mnogo vremena. Mene zanima da li bi ti svojim klijentima, ljudima koji ti se obrate za pomoć, preporučila kreten dijetu našeg gosta? Ja bih preporučila knjigu i verujem da je sjajna i posebno me raduje što je napisana iz uglednog muškarca. To posebno treba da raduje nas žene, ali za kreten dijetu, nažalost, ne bih se smela složiti oko toga. U sve simpatije koje sam ovde. Gospodine Iliću, poruka neka našim gledateljkama za kraj i gledalcima. Moja poruka vašim gledalcima je da 26. oktobra dođem sa knjigom u Beogradu. Dakle, bit će na štandu Nove poetike i moći da pročitaju knjigu Žena saberi se. I da se saberu. I da se saberu. Jel mogu i muškarci da pročitaju tu knjigu? Mogu, naravno. Dakle, to je i za muškarci i žene, ali naslov je takav. Samo da vidimo šta su rekli naši gledalci. Mi smo pitali naše gledalce da li nekontrolisano jedete kada imate ljubavne probleme. Evo šta su oni rekli. Da, je reklo 18% njih. Ne, je reklo 82% čak naši gledalci. Nisu iskreni ljudi. Nisu iskreni prema sebi. To je uvijek problem. Gospodine Saviću, šta mi mislite sa ovo? Ove brojevi govore da je negacija vrlo izbjegavanje. Neće da prihvate da imaju problem. To je upravo ono o čemu sam pričala. Da, ali ja sam stvarno shvatio da jedino što možemo da jedemo, a da se ne ugujemo, to je da jedemo sami sebe. Znači, to je generalno dobar savjet i garantovno ćemo smršati. Tako, ako se nerviramo, se nerviramo u sebi. Hvala još jednom na gostovanju. Hvala vam na poziv.